Dobar dan. Već je dobar dan, 10 sati. Pa, tako da. Da. Verujem. Danas praznik, mladen. Tako je, upravo to teo da kažem, imate i slavljenike ovdje. Boga mi ti. Recite mi, moj neki utisak je da je ovo vrh svega, da će ova utakmica u stvari biti na neki način i ne samo velike doživljaje, već i vaša prilika da pokažete da i sa najboljima, kako se ono kaže, projektovanim za KLS, možete da se nadigravate i zašto da ne, da ih ne pobedimo. Pa mi ćemo svakako probati da damo najviše šta možemo u ovom trenutku. Ja, kao što smo rekli, za prošlu utakmicu protiv Stare, ekipa radi vrlo konkretno i inače ekipa Stara je jedini poraz koji Radnički ima u play-offu je, koji je preneo u play-offu je izgubio od ekipe Stara. Mi smo imali zadovoljstvo da ih dobijemo dva puta. Tim više, eto imamo malu želju još dodatnu da osnovu poraza u Kragujevcu koji je na neki način puno odlučivao. Njima je omogućio prolazak u viši rang. Da probamo na neki način da se revanširamo, da odigramo dobro utakmicu. Mislim da je ekipa koja može da igra sa svakim u ligi, to je činjenica. Oni su napravili izuzetan rezultat. Još od avgusta, tamo negdje kada smo kretali, bila je priča da će Radnički ući, da će Radnički dati sve što treba i kako i koliko, tako da na kraju njihov cilj je ostvaren, a mi ćemo probati da to na neki način malo ne da zagorčamo, ne gledajte koliko da sportski odi. Da ih pobedimo ako možemo. Znači, svakako, svakako. Naša želja je da pobedimo i ovu i to. Podsjetili ste me na utakmicu u Kragujevcu. Jeste, tamo im nije bilo lako. Pa da smo mi odigrali nešto bolje, bilo bi mnogo, mnogo lakše. Mi smo igrali u tom trenutku sa tim što smo imali, na način na koji smo mogli, ali bilo je tu svega i svačega da se ne vraćamo. Lige, dešavaju se rezultati i ovakvi i onakvi. Jedna lopta odlučuje. Da. Oni koji pomno prate znaju da na, ne znam, na 8 ili 6 razlike, ne svirati faul ili promašiti zicer ima ogromnu težinu, tako da iako sudija pogreši, bilo je prilike gdje smo i mi grešili, tako da ja kao i uvijek najviše se ljutim na sebe i na svoje igrače. Imali smo šanse, realno, mogli smo da dobijemo tu utakmicu, ali... Na osnovama te utakmice i uz pomoć gledalaca, lično mislim da možemo lepo da završimo ovo inače dosta složenu sezonu. Ovo je druga sezona gdje mi praktički završavamo kao treći. Vidjet ćemo, postoji još jedna mala šansa, mi ćemo igrati dok god šanse ima. Vidjet ćemo rezultat Zemona i Jokera. Tako da, publika je nešto što daje energiju ekipi. Mi se borimo, ima ljudi koji to prepoznaju, koji nas zdušno podržavaju. Kao što podržavaju i ostalo sportove, evo u nedelju je, pominjali smo Radnički, fudbaleri su dobili utakmicu u nadoknadi vremena, ali je to bilo fantastično, bila je jedna erupcija oduševljenja, tako da publika je nešto što svima puno znači. Mali broj, mali, nekada veći, mi volimo kada je više. Postoji matematika da nešto, da možemo da nešto... Matematika postoji, da mi pobedimo. A kako izgleda? Da mi pobedimo Radnički, a da Joker izgubi u Zemlju. Što pa nije? Pa bi onda igrali, pa bi onda zadnje kolo rešavao. Ali... Mi imamo zadnje kolo? Joker u Somboru. To nije loše, ako bi došlo do toga, onda bih ja garantovao nešto. Taj meč odlučivo. Teško ćemo doći do toga, mislim da je... Vidjet ćemo Zemlju je ekipa koja može da dobije. Pa, prvo treba mi da pobedimo, pa onda drugo. Nikad ne reci nikad. Tako je, borit ćemo se. Hajde prvo ovo da vidimo, pa tako, idemo dalje. Tako, jedna kako bude, opet kažem, mi smo treći. Opet pričat ćemo o tome nekom drugom prilikom. Mislim da je to nešto što je vrlo korektno za ligu kakva je bila i za uslovi u kojima smo takmičili. Vidim Luku Vasića da ga pomenemo makar, kad bi on bio... Luka je
od jutra tu došao je, tako da trenirat će ovo vreme sa nama. On je radio i početak priprema. On se vratio. On se vratio sa svojim obavezama, tako da svi su dobrodošli tu. Da, smo u dobro raspoloženju. Lepše izgledam sa njima, ali tako je kako. Tako, tako, sve da. To. Ajde, sa srećom. Hvala puno i da sve najbolje. Subotu,